Veliki pozdrav, gledajte emisiju Alisa. Večeras ćemo pričati o uspehu, o tome šta je za vas uspeh. Da li je to situacija u kojoj vam neko kaže da ste pametni, ili možda da ste lepi, ili možda da ste se dobro snašli u životu? Da li uspeh vezujete za novac i koliko neko treba da ima novca da biste ga smatrali uspešnim? Hajmo ovako da postavimo stvari. Da li je uspešan student koji je pametan, obrazovan, ima diplomu, ali radi u restoranu brze hrane? Ili je uspešan čovek koji je kupio diplomu, koji nije mnogo pametan, ali se negde u ovom trenutku nalazi na svojoj jahti? O tome pričam večeras. Da vidimo ko je prvi gost. Robert Čoban rođen je 27. jula 1968. u Baču. Srednju školu završio je u Bačkoj Palanci, a pravni fakultet studirao u Novom Sadu. Od 1990. radi kao novinar, u početku kao novosadski dopisnik Beogradskih večernjih novosti, Zagrebačke arene, Sarajevskih naših dana. Sarađivao je i u magazinima Vreme i Stav. 1992. godine sa grupom studenata obnavlja studentski mesečnik Indeks. Posle dva broja sledi smena na celokupne redakcije i pokretanje nezavisnog Indeksa, koji će kasnije promeniti ime u Svet, iz kojeg je nastala izdavačka kuća Color Press Grupa. Danas je na čelu te grupe najvećeg izdavača magazina u regionu sa kompanijama u svih šest bivših jugoslovenskih republika, 84 magazina, 21 internet portalom i više od 50 konferencija i festivala godišnje. U portfoliju kompanije su i brojni licencni naslovi Economist, Hello, Brava Casa, Gloria Story, Gracia i brojni drugi. Među konferencijama koje Color Press grupa organizuje nalaze se i Profem, Femina, Food Talk, Economist, Digital Book Talk i mnoge druge. Dakle, čuli ste, prvi gost je Robert Čoban i to na način koji je karakterističan za doba korone. Da proverimo, Roberte, da li se čujemo, video poziv je u pitanju, da vidimo da li je sve tehnički ispravno i u redu, pa da krenemo sa razgovorom. Roberte? Čujem vas odlično. Dobroveče, molim samo režiju malo da mi pojačaju ton da bih mogla da čujem Roberta kako treba i da krenemo dakle sa temom. Hajde, Roberte, da krenemo sa tim koliko za vas lično negde poboljšanje materijalne situacije znači da je automatski i pojačan osjećaj sreće kod čoveka. Da li govorimo o ovim vremenima ili inače? Govorimo o vremenu u kojem živimo. Pa, jako se razlikuje situacija u odnosu na recimo, vreme od pre nekoliko godina, ali od pre nekoliko meseci i meseci koje preživljavamo vezano za koronu i vanredno stanje. Govorimo o epohi u kojoj se nalazimo. Svakako, korona je negde obeležila naše živote, hteli mi to da priznamo ili ne, i verovatno menja percepciju i kada je u pitanju ova tema. Ali nekako da probamo to šire da sagledamo. Dakle, kako većina ljudi po vama razmišlja o ovome o čemu sam vas pitala? Pa, zato sam nametnuo temu korone, zato što, kako političari neki vole da kažu, je pokazala se kao game changer ne samo kada je reč o politici, nego i kada je reč o stvarima kao što su životna sreća i percepcija životne sreće. Naravno da novac je taj koji će vam pomoći da ostvarite neke snove, da otputujete na neka mesta, pa uradite nešto možda što niste imali prilike ranije dok niste imali novca, ali situacija u kojoj nas je korona dovela globalno, ne govorim samo o našoj zemlji, nego o celom svetu, je dokazala da samo oni ljudi koji su u sebi imali nešto drugo, uspeli su da ostanu srećni i stabilni u ovim vremenima. Oni ljudi koji su mislili da je novac osnovna stvar, da su putovanje stvar prestiža i tako dalje, sada su odjednom ostali bez te neke sigurnosti i to se u velikom broju slučajeva
i u našoj zemlji i širom sveta prosto pokazalo kao loše i ti ljudi, nažalost, svedoci smo i suicida i raznih drugih negativnih stvari, tako da odgovor na vaše pitanje jeste, većina ljudi je smatrala novac preduslovom za sreću, ali im su im ovi meseci pokazali da to nije tako. Dakle, korona nas je na neki način probudila, prodrmala i naterala nas da nekako realnije razmišljamo o životu, iako složit ćemo se, a i vi ste to na neki način rekli, moćnije su se osjećali ljudi koji su imali više novca, je li tako? To je nekako išlo jedno sa drugim. Pa da, u vremenima ranije. Sada prosto kad ste bili osuđeni da sedite u svom dvorištu ili u svom stanu, novac zaista nije igrao određenu meru. Naravno, bitno je da imate neku sigurnost u perspektivi. Mnogi ljudi su izgubili posao i sasvim je sigurno da oni se ne osjećaju najbolje. I ne znam, kada je konkretno o našoj zemlji reč, ove mere vlade traju 3 meseca. Veliko je pitanje šta će biti od septembra sa mnogim radnim mestima. Ali činjenica jeste da je u ovom momentu novac u onom smislu koji ima značenje pre pola godine više to značenje nema. Imali smo slučaje vrlo bogatih, vrlo uticajnih ljudi koji su se razboleli, neki od njih nažalost i preminuli. Imamo slučaj velikih korporacija, hotelskih lanaca, avionskih kompanija, kompanija za krstarenje kruzera koji su potpuno propali i bankrotirali, da im je to neko rekao, da ih je neko pitao o vaše pitanje pre pola godine, oni bi rekli da novac i vrednost akcije je najvažnija stvar. Sada su videli da to više nije i prosto sve se promenilo, zaista sve se promenilo. Da, postoji jedna izreka kod nas, a to je da se novcem ne može kupiti sreća i evo sve ovo što pričamo govori tome u prilog i potvrđuje da je narod vrlo uman i da kada nešto kaže, kasnije ili pre, to se pokaže kao velika istina. Pa jeste, pre nekoliko dana je neko baš nabrojao kao i vi par narodnih poslovica za koje se pokazalo da ih je narod smislio već godinama unazad. Sada je jedna od popularnih dijeta, ona dijeta kada jedete 8 sati pa onda ne jedete 16 sati. Autofagija. I neko je baš prokomentarisao, ali narod... Da, ali narod je davno rekao doručak pojedi sam, ručak podeli sa prijateljima, večeru pokloni neprijatelju. Jasno. Zamolit ću vas, Roberte, da na ovaj način ostanete uz nas do kraja emisije, zato što ćemo vas s vremena na vreme uključivati. Mi idemo na sledeći profil da vidimo ko je fizički ovde kod nas u studiju. Vidite i sami, i mi se uhodavamo i mnoge stvari moramo menjati. Odlučili smo da imamo samo 2 gosta u studiju i zbog njih, a i zbog nas. Da vidimo sledeći profil. Dragan Marinković Maca rođen je 17. marta 68. godine u Sarajevu. Diplomirao je glumu na Akademiji scenskih umetnosti u Sarajevu i to kao najbolji u klasi. Ubrzo dobija angažman u Kamernom teatru 55 u Sarajevu, gde ostaje kao stalni član ansambla sve do prelaska u Beograd. U Beogradu određeno vreme igra u Ateljeu 212, ali ga ubrzo napušta, uz obrazloženje da mu je stalni pozorište i angažman prenaporan i stresan, te da ne zadovoljava njegove finansijske prohteve. Ipak, pozorište nije napustio u potpunosti, budući da je nastavio da gostuje u mnogim teatrima u regionu, uglavnom igrajući monodrame i melodrame. Imao je više od 50 pozorišnih premijera kao glumac, ali i kao reditelj. Najzapaženije 2 njegove predstave, Jama Halac i Sunce tuđeg neba, ubrzo postaju pravi regionalni hitovi. Aktivan je i na televiziji, u filmskim ostvarenjima i serijama. Na filmu je stekao naročito iskustvo igrajući u ostvarenjima na francuskom i italijanskom govornom području. U više navrata oprobao se i u ulozi televizijskog voditelja. Vodio je emisije na raznim televizijama u uglavnom zabavnog karaktera, te je kao pojedinac često osporavan kao glumac i doživljavan kao zabavljač. Dobitnik je nagrade Kamernog teatra 55 u Sarajevu za najbolje pozorišne ostvarenje u sezoni 99-2000. godine. Živi i radi na relaciji Beograd-Sarajevo. Dakle,
videli ste ko je drugi gost. Maco, dobroveče, dobrodošao, hvala na vremenu. Hvala, malo mi je ovo kao in memoriam. Za malo. Pričaš o profilu, da. Da, da, ne, hvala vam. Ne daj Bože da je tako, sasvim sigurno zaslužuješ jedan lep profil koji te prikazuje. Čini mi se da ovi profili dobro služe gledalcima zato što mnoge stvari iz njih saznaju koje nisu znali o gostima i uopšte o javnim ličnostima. Često govorim da kod nas tako, na kraju krajeva je ovo sad doba korone i svega ovoga, tu se vidi da je teatar, kultura generalno na margini svih dešavanja i jednostavno zadnji smo nešto kako, uslovno rečeno, otvoreni. Tako da je to je to, da nema medija poput televizije, TV serija i tako dalje, rijetko bi ko znao za sve nas iz prostog razloga što je to jedna istina. Mi smo preko sindikata išli po pozorišnim predstavama, karte su se dijelile, pa ima ona zezalica kao Figarova ženba, dobili karte i došli sa zastavama i labudom u jezeru došli u kupaće, nemaju pojma o čemu se radi. To je jedna istina, fakat, i ne treba ona, i kao ti glumac, pa kad si bio u teatru, tako da nema veze, mene to ono što ne dira neko kao, idemo dalje. Da, to su slike koje javnost ima u nama, nekada ih zaslužujemo, nekada ne, ali to je svakako za neku drugu temu. Hajde da se bavimo onim zbog čega smo večeras ovde, malo pre slušao si sve ovo što sam ja pričala sa Robertom. Imaš li nešto da dodaš? Kako je tvoje mišljenje o vremenu u kojem živimo? Šta ja znam, to je kod nas skoro pa normalna pojava. Šta je to nešto što nas imamo išlo? Jel'o kojeg Skandinavca iz nekog drugog, ne tako dalekog svijeta, ono nešto zapadnije, pa ne znam čak. Znaš, šta smo mi, evo ja sam pročao jedan rat u Sarajevu, pa sam bio ovdje za vrijeme bombardovanja. Pa sve te non stop, znači ono, imam u ovoj predstavi Sunce tuđeg neba, onaj, repliku, onaj, ovaj rat koji čini mi se nikad nije ni stao. A kad skontaš, godinama, već decenijama nam ispiraju mozak mi. I to je tako svakih, koliko već, 30, 40 godina. Imaš utisak da se ne dozvoljava da se ljudi pomire i da počnu da žive jedni sa drugima? Ne, samo to, nego jednostavno mi smo tu gdje jesmo, na margini svih dešavanja. Sad je ovo treća decenija 21. vijeka. Mi smo trebali biti, ne samo što smo geografski Evropa, već na razne drugi načine, ali smo mi kolateralna šteta neobrazovane stoke. Ja ću biti bolno direktan, nema tu laži prevare. Ne, to je tako, to je činjenica, fakat i jednostavno čime se ljudi bave. Znači, ovdje je ubiše nas predrasuda i lažni moral. To je ono što nas urniše i unazađuje god vjekovima. A što nam čini novac? Koliko je novac nešto? Novac je neophodan jednostavno, a bez nje ne možemo, nema ljubavi bez novca. Ne možemo biti u parkiću, ljubiti se doživotno, jer ćemo jednom trenutku da ogladnimo. Novac je neophodan da bi se trošio. I to je jedino... Samo za to? Pa ne znam zašto drugo. Da li možda novac može da određuje društveni status? Ne, može kod nas. Jer onda vidimo jednog mesara, poljoprivrednika, jednu četvrtastu glavu, žiriju za izbor mis i ostalo. On ima novac. Recimo, ja se znam dva druga. Evo jedan mali, eklatantan primjer. Dva prijatelja su, ne znam, imali pred rat 90. i negdje 88. i 90. su napravili neki posao i 40.000 maraka, oni što je financovi, tako sad recimo 200-300.000 eura sigurno. I otišli su na zurnu obalu, idemo dok ne potrošimo, da li je to dan, dva, sedam, i bilo je to, pa da li je bahanalisanje ili ovo, ali bilo je došli, napunite nam klinci, ono, iz Zagreba su prijatelji, napunite nam kadu šampanjcem, kao nije nikakav problem koji šampanje želite. I tako dalje. I onda su vidjeli jednu prelijepu djevojku kao u filmovima, u nekom crvenom kabriju, plava kosa, ona ide, to on je za njom. I dva macana ispred vrata, ona izlazi u neki klub. I kao privatan partij, ne može tu ući. A nije bio privatan, ali ih ne zna. Dva ta macana ispred vrata, vada je novac, taj bunt para. Ne, privatan partij. Ne postoji, mora postoji hijerarhija nekakva. Ovdje ako imaš novac možeš sve, a na zapadu ne možeš. Ako imaš novac, znam, recimo, nisam neki sportski tip, znam da je ne znam, neki bitan futbaler, ima i pjeva, ne znam kako se zove. Ja tu ne mogu pomoći, da, ja ne znam da je futbaler. Ja isto, naravno, on je prešao Real Madrid, nešto, i onda je htio pisati, ne znam koju školu, svoju djecu, i ono, roditelji pročitali to u novinama, jer
ta je škola ima određeni nobel, dignitet, to što ti futbaler, što si milioner, to je tvoj problem. Ali da li to znači da na zapadu ili o tom svetu u kome ti pričaš novac ne otvara sva vrata i ne pere baš sve prljavštine? Da li je to slučaj samo... Ne može. Ja mislim da nema. Mislim, novac radi svašta nešto, ono, moćni ljudi, ali ne možeš biti moćan. Samo zato što si napravio neku lovu, ne znam, na ovaj ili na onaj način. Mislim da postoji velika distinkcija između Balkana i Zapada u svakom smislu, pa i u ovom. Ovde se može sve. Kako je, prolaze vozovi razni. I mi jednostavno, upravo zato što je, ono, znamo šta je dijagnoza, inače, rijetko, ono, uzročno-posljedična veza. Posljedica je to što jeste, uzrok je neobrazovanje. Isto nacija koja je vrlo neobrazovana, da se naležemo. Ono što mi kao nešto, ali toliko ljudi, jednom sam u Blicu čitao da 400.000 ljudi nema zuba u glavi. To su oni koji znaju za zubare, čuli su i imaju zdravstveni karton. Možda koliko niko i nemaju pojma. Mislim, to je pitanje. Ali svakako danas to ima veze i sa novcem, zato što su stomatološke usluge... Dobro, novac, ali ja sam nekad žalio ljude. Ono, bili jao, mučili, jadni ljudi. Zašto jadni? Oni to biraju. Oni biraju da im se, zato što su neobrazovani, jer kad si obrazovan, ne možeš gutati te radne bedastoće koje ti se plasiraju i samim tim, onda je to tako gdje jeste. Ja, mislim, neću da se dotičem politike, jer je ovdje meni sve od Karađorđevića do danas jedno tisto u 100 grama. Mi smo tu gdje jesmo. Na kraju, evo jedan od najboljih pokazatelja koji se jedan rijeca imam na Twitteru prije par godina, kada je bio taj Sulejman Veličanstveni, strašna ta. Serija. Da, ja ne mogu. I ja napišem Twitter da je nekoj budali palo na pamet da snimi ljubavnu seriju o Adolfu Hitleru i o Evi Braun. Ovo i ode u Izrael, ponudi im, kaže, evo, to možete li pogledati? Ovi bi ga ubili, kod nas ga reklamiraju. Čak su i da, nije problem, imam ja ništa protiv turskih serija, ali ti Sulejmana Veličanstvenog, koji do prije 100 godina, ne, nije primi milion, prije 100 godina smo mi njima platili harač, imali smo jančare i ostalo, i ovdje bili smo potlačeni, jel, 500 godina. I kako je tu opet objašnjenje neobrazovanja? Pa ja ne znam kako bi to nazvao. Onaj, ne mogu, to samo kod nas možeš to, ne razumije, prije 100 godina si me tlačio, uzimao mi danak u krvi u ovu bilu čemu i sad ja o tebi hvalospjevio tvojim ženama, ne razumije, o tvojom haremu, ne razumijem, kako, to isto kao kad bi Jevreji ponudio ljubavni život Adolfa Hitlera. Sve razumeli, sve razumeli. Hajmo ponovo da uključimo Roberta. Roberte, tu ste, pretpostavljam, pažljivo ste slušali, imali nekog neslaganja na sve ovo što je Maca rekao, jeste tu negde slažete, ne slažete? Pa, generalno to je to. Mislim, što se tiče konkretno Sulejmana i Turske, to je prosto stvar koja je takva svuda i ljudi su, većina ljudi je velikim delom neobaveštena o istoriji svog naroda i regiona. Imamo primere i u drugim zemljama regiona, ali prosto mislim da čovjek treba da se informiše na sve načine, da sagleda i stvari koje su istorijske i neke koje su možda romansirane i da onda sam donese neki zaključak šta je tu, šta nije to. I evo mi sad večeras pokušavamo... Da, mi pokušavamo večeras da donesemo zaključke na temu u odnose prema novcu. I negde sada se postavlja pitanje kako treba gledati na novac. Da li je novac nešto na što treba gledati kao na dobro ili na loše? Ili još bolje pitanje, da li postoji pošteni bogataš? Eto, ima li toga? Pa sasvim sigurno da postoji. Mislim, mi smo na ovim prostorima zaista često žrtve te vrste predrasuda da ako ljudi nešto uspeju ovde kod nas u Srbiji ili u regionu da su nazivani tajkunima, nažalost veliki broj njih i se jeste obogatio na sumnjive načine, ljudi koji su ovde bogati i u svetu, naravno nije to samo naš specifikum, ali kad pogledate ljude koji su se zaista obogatili svojim radom i svojim umom i pronalascima, sad neću nabrajati ove sve iz Amerike i Silikonske doline, oni su svi vrlo jednostavni. Neko je objavio onaj vizual gde na njima trojici, na Marku Zuckerbergu, Billu Gatesu i ne svim si koji je bio treći, garderoba je ukupno na svojoj trojici ukupno 300 evra. I onda vidimo neke Skorejeviće koji na sebi imaju garderobu od par hiljada evra. Mislim da je
u jednostavnosti, u skromnosti i veličina, da bez, naročito ako ste taj novac zaradili svojim radom ili svojim umećem, i da je to univerzalna stvar, da mi nismo ništa tu ni bolji ni gori, samo smo prosto zemlja u tranziciji i region u tranziciji. Ali vi znate, Roberte, kako se kod nas gleda na ljude koji zapravo se negde skromno ponašaju. Negde se na njih gleda sa nipodaštavanjem. Dakle, osoba koja je kulturna doživljava se kao osoba koja ima neki problem. Osoba koja, kao što vi kažete, se oblači na jednostavan način, doživljava se kao nebitna. Pa, mislim, ti koji tako doživljavaju, oni su suštini nebitni. Mene nikad nije interesovalo mišljenje takvih ljudi, i ono o čemu sam polemisao dosta u proteklom periodu, to su javne ličnosti koje obraćaju pažnju na to što piše na društvenim mrežama. Imali smo od onog slučaja ostavke doktora Kona, polemike tog tipa. Prosto, ukoliko ste javna ličnost i ukoliko ste na bilo koji način u javnom životu, ne smete da obraćate pažnju na to što neko anoniman, bez svoje fotografije, bez svog imena, na Twitteru ili Instagramu kaže za vas, da li vas oni podaštite. Šta on zna o vama, šta on zna o vašim životnim vrednostima, to je sve relevantno. Bitno je da o vama znaju vaši zaposleni, vaša porodica, vaši prijatelji, najbliže okruženje, i da ste vi sa tim zadovoljni. To šta misli anonimni pratilac na društvenoj mreži koji sedi u tami svog doma pod lažnim imenom i lažnom fotografijom, za mene je potpuno irelevantno. Odlično. Ovde zastajemo, gledamo sledeći profil da upotpunimo ekipu. Violeta, izvoli. Violeta Dimitrić decenijama radi u oblasti medija i doprinosi razvijenju i promociji kulturnih vrednosti Srbije. Rođena je u Beogradu, gde je završila Filološki fakultet, grupu za jugosvetsku književnost. Bila je urednik u mnogim štampanim i elektronskim medijima. Od 2003. autor je i voditelj emisije iz oblasti kulture Ni crno ni belo na televiziji Kopernikus. U emisiji predstavlja stvaralaštvo vodećih ličnosti srpske kulture i promoviše tradicionalne vrednosti. Pre toga radila je kao novinar i urednik na RTS-u, televiziji Sat, TV Most, kanalu Zdravlja, zatim kao autor i voditelj emisije Ljubavni crno ni belo na Radio Laguni. Uz to bila je i urednik i novinar u raznim novinama i magazinima, Politici, englesko-srpskom izdanju časopisa za kulturu, Frankfurtskim vestima, Tina, Astra, Lisa, Ona, kao i u mnogim web izdanjima. Violeta Dimitrić bavi se i pisanjem poezije i kratkih priča. Do sad je poeziju objavljivala u međunarodnim i srpskim zbornicima poezije Da nije ljubavi, ne bi sveta bilo, Mesopotamija 2018. Božanstvena ženo, Da se ne zaboravi i tako dalje. Pesme su je prevedene na engleski jezik i objavljene u američkom web izdanju poezije. Član je upravnih odbora Udruženja književnika Umetnički horizont, Američkog udruženja i Društva iračko-srpskog prijateljstva. Član je Udruženja novinara Srbije i Udruženja samostalnih umetnika Srbije. Za svoj dosadašnji rad dobila je nagradu za doprinos medijskom širenju kulture na Balkanu na samitu medija u Izmiru 2018. Nagradu Udruženja književnika za 2019. za doprinos u napređenju književnosti u svetu i mnoge druge. Pločnici snova je naziv njene prve samostalne zbirke poezije. Dakle, Violeta Dimitrić, koleginica. Violeta, dobroveče, hvala na vremenu. Dobroveče, Lisa, pozdrav za sve vaše gledalce, hvala na ovom pozivu, pogotovo što je ova tema u pitanju koja je izuzetno važna za sve nas koji se bavimo nekim vidom umetnosti i koji se bavimo ovim novinarskim poslom. Znamo da je novac obično, kada je u pitanju kultura i kada su u pitanju mediji, nekako sporadičan. Prosto su takva vremena, tako da mislim da to pitanje novca je izuzetno važno, ali kao merilo vrednosti rada. Baš sam, gledajući prethodne sagovornike, razmišljala dok sam bila na jednom važnom festivalu u Švedskoj, u Stockholmu. Oni su razmišljali i pričali mi kako njihovi novinari imaju jako velike plate. Oni su pitali kolika je plata ovde. Ja sam rekla, pa približno. Prosto nisam želela da ulazim u tu diskusiju, ali nekako što je valjda podneblje bogatije i država bogatija, više novca se odvaja za zanimanje kao što su umetnost, kao što je novinarstvo i neke neprofitabilne delatnosti. E sad da se vratimo na ono što je suština teme o kojoj večeras razgovaramo. Šta kaže neko ko se bavi umetnošću? Sa koliko novca se postaje neko i nešto?
E pa to je opet sve individualno, sve zavisi šta tačno radite. Evo moj primer, zahvaljujući toj knjizi koju sam objavila, ja sam bukvalno sa jako malo sredstava to odradila, ali zahvaljujući nekim kontaktima, preporukama, tome što su me ljudi podržali, inače da sam sama plaćala knjigu, prosto to ne bih mogla da izvedem. Znači, za umetnost je potrebno da imate nečiju podršku i razumevanje. Da li je to neko ko voli tu umetnost, mislim, to se nekada zvalo mecena, sada dobročinitelj, ali prosto postoje ljudi koji vole to, pa onda su spremni da ulože. Uvek se setimo velikih umetnika. Da li je merilo novca koliko je zarađivao jedan Van Gogh? Znači, on je faktički ništa nije zarađivao. Zapravo ništa nije zarađivao, da. I živao je skromno na ivici siromaštva. Tako ako je. Pogledamo Salvador Dalija, on je uspeo da to unovči. Živao je malo drugačijem vremenu i imao je dobar marketing. I Picasso. I Picasso, ali je Dali, on je bio, ja mislim, najprotavaniji u to vreme. Tako da sve zavisi i od tog ugla gledanja. Novac je potreban, pogotovo umetnicima, potreban zato što kako ćete vi sada stvarati i razmišljati o nekom marketingu, kako ćete prodati televizijsku neku seriju ili pozorišnu predstavu, a morate da naučite nešto drugo ili pišete knjigu i sad razmišljate kako ću prodam knjigu. Dakle, ne može se bez novca, ali u jednom trenutku pomenula si i dobročinitelje. Nekako to nije karakteristično za vreme u kojem živimo ili ih bar ne vidimo dovoljno, nisu dovoljno vidljivi. Uglavnom su to prijatelji, evo to je moje lično iskustvo, ljudi koji me znaju privatno pa kaže, ha, jao, divno, izlazi ti knjiga, svi su me prvo kritikovali, šta ja toliko dugo čekam, a ja da sam rekla, pa ljudi, ja ne mogu da skupim toliko novca, ta knjiga košta, znači štamparija i sve ostalo, to izgleda da nije mnogo, ali u suštini jeste. Tako da... Zašto sam pomenula dobročinitelje? Zato što opet se ja osvrćem na epohu. Danas imamo situaciju u kojoj kada gledamo globalnu planetu, imamo 2-3% ljudi koji imaju bogatstvo koliko i ostatak čovečanstva. O čemu se tu radi? Je li to tako velika pohlepa tih ljudi da imaju sve? Da, to je vrlo interesantno. Malo pre je, mislim, gospodin Čoban spomenuo Silikonsku dolinu. Pa, zamislite Bill Gates koliko on ima novca i on je stalno u trci za tim novcem. On kupuje moć, ali vi više šta ćete da radite na kraju s tom moći? Potrebno je da imate neki novac koji će da verifikuje vaš rad, ali da, mislim, preterivanje, verovatno mi ne razumemo tu psihologiju tih 2-3% na planeti. Zamislite kako oni razmišljaju. Oni uopšte, pretpostavljam, ne vide kako cela planeta živi. Oni imaju neki svoj drugačiji rakus. Možda bi sa njima trebalo napraviti neki takav intervju. Par milijardi sam uložio u nešto. Zamislite koliki je to obrt. Ipak to daje neku moć, koja je potpuno iracionalna moć. Mislim, i toliko moći u rukama jednog ili dva čoveka, to dovodi nas do situacije u kojoj se danas nalazimo, pa i korona i sve ostalo o čemu se priča, nekada se pominju ti i takvi ljudi. Šta ti kažeš, Macu, na to? Džubra. Perverzna, bolesna. A, ne znam kako bih nazvao. Mislim, to je šljam ljudski, moralni. Ne znam kako bih nazvao, ne razumijem. Mi nikad neće biti jasno, ta vrsta pohlepet, daj, eto ti sve, ne razumijem. Tako da ja se nadam svjetskoj revoluciji, svijet, obični na čovjek da se digne i da to na kako sankcioniše te budale i na ovaj fašizam u kojem trenutno živim. Ovo je klasični fašizam. To je ispitivanje granica minimuma, dokle može, koji je naš prag tolerancije. I to on ispituje. Pa to je taj bilo svjetska ta priča koliko su ljudi isprepadani u Americi Godzillama, ovim, onim. On se plaši toga. To su budale. Mi smo negdje malo ono vispreniji to, ali eto. Ali ovaj... Prvo je bio taj 11. septembra. Neću da govorim o muru, ovo ono uopšte. Ne ulazim uopšte te zavere ili teorije zavere, kako ih neko naziva. Ali to je ti kad ulaziš sad u avion, izgubiš svu volju za putovanje. Moraš doći mnogo ranije. Izujete kod da ideš u džamiju, a ne u avion, uzmeti parfem, dezodorant, grickalicu da ne bi koga ubio i tako da, kao ta fama o terorizmu. Onda, ko zna šta će sad biti od ovoga? To je stalno, znači ovdje ti socijalna distanca, što je smisla u životu ako ne mogu da se nekim zagrlim, poljubim i ostalo. Onako kiše i kašlje, logično je sve kako da se skloniti od njega. To smo uvijek radili, to je preklađo, biže od mene i to. To je bilo i uvijek. Znači, ove laboratorijske bolešine poput TIC, ovo COVID-a ili kako već, to je jedna bolest i oni imaju to, ne opisuju želju za tom zlatnom milijardom, odnosno njih koliko već ima tih
a multimilijardera ili već čega, bilijardera, onaj, ali ima Boga, polakice, nema što to tako. Jasno. Verujem da si u pravu kada ovo pričaš i vreme će nam pokazati koliko je to tačno. No dobro, to osjećanje pohlepe, to mi je jako zanimljivo za ovu temu. Da li zapravo ta pohlepa kod tih i takvih ljudi služi ka tome da se ukloni osjećaj stida zbog nejednakosti, te materijalne nejednakosti sa ostatkom čovečanstva? Malo prije, to je poražavajuće. Bilo koga kad vidiš, tako i svoje branše. Ovo ne mogu izdati knjigu, pa onda čekaš, neću reći milostinju. Ali ne, nije to milostinje, ja se slažem, ali prosto... Ne, ne, ali to su prijateljski, ali to je negdje, ne kažem ja, i za sebe govorim, prijatelji. Pa naravno, evo, pozorište također trpi najviše danas. Ali žalosno je, to je žalosno. To je stvarno onako poražavajuće. Tu smo na margini, to sam i rekao, to se sad najbolje vidjelo. Mi nas nigdje nema, niko te ne pita, može. Onda stalno ovo je problem kao za pozorišta, neki ovaj, naš, vamo ide klubovi, zviždi se na sve strane, ali izložbe, to je sve zamrlo, Kina, tu virus čuči, da ne bi Novaka Đokovića, ne bi bilo ni sporta. On je to malo pokrenuo, sad ga i njega napadaju, kod je on to, mislim, nema to veze. Opšti sklad, nesklad, neću uopšte da ulazim u tu materiju, jer je to, meni se ovdje stomak prevrne. Ali možda će sada neko ko nas gleda, neko ko je recimo bogat u ovoj našoj zemlji, koliko god daje, i kako god daje. Ima bogati, ne mora, ono što je rekao malo prije Čoban, to je tajkun, ovo ono, čovjek radi, bavi se, vidi se, tačno ima neko od ne znam ko čega, kaj drži, ona, ne znam, nešto radi, a vam frer milionije ne može, jes, ne radio, ba, pravo, ako ne, dva rana u Kolumbiji. Ovaj, da se nalažemo, ali ta vrsta nipodaštavanja, znači, treba napraviti, mi svi pravimo tu vrstu distinkcije, kad se kreativno i finansijski zadovoljen. Znači, svi mi želimo da smo kreativno zadovoljeni, onda finansijski čisto, zato što to nije naš hobi, nije toga živimo. I grozno je, kad smo spomenuli Medici, mecene, još Michelangelo, crtaj tu Sikstinsku kapelu, normalno, daj mi vino, daj mi dečke, kažu da je volio dje žene, dobar parmeđano, normalno ide mačkom je mogo nacrtati. Ti ovdje danas izađeš, ti ne znaš, jesi došao ili pošao, plati struju, vodu, ovaj te zove, trči tamo, ovo, vamo, molim te, možeš li meni ovo, i otiđi, reklamiraj, poporedite drugog pisca. Slikovici, zaista mogu da zamislim ovice. Vrlo, vrlo sam eksplicitan, ja sam inače bolno direktan, ja ne želim da uvijam niju kakav celopat. Ali što ako sada neko ko je bogat kaže, dobro, okej, to što Mace priča... Ma nije do njega, to je onda do države, jer država ne oprašta porez. Ne, hoću da te podsjetim... Vani peru pare kroz to. Hoću da te podsjetim na pesmu Moj život je Švicarska. Šta ako neko kaže, pa nije baš sreća u tome što ja posjedujem novac? Ne, neka nije to sreća. Nekom je sreća porodica evolikog kvadrata. To je sreća. Imati puno, to je najveće bogatstvo, dječurlija, živu, zdravu djecu, skladnu porodicu, stamenu, to je najveća sreća. Ovo je za ljudi potrošili, skonta šta, Maldivi, šta, talas i ovamo, gdje možete samo ajkula ujesti. Mislim, nije nikakav to, ono, to je počastiš, putovanje treba, ali možeš na biciklu putovati, a možeš ići, ne znam, biznis klasom i, ne znam, spavati u Hilton. Meni to nikad nije budala, spava u Hilton, plati sobu 1000 eura. Mene stid, jednom smo vodili radio nešto u Monte Carlo, onaj hotel Hermitage, 1000, šta ba, krevet, jarane, čisto sve, na kraju dođeš na odmor, prespavaš, bo je ovdje, može, samo da mi je lijepo, imam lijepo društvo i tako dalje. Čudni su, neko voli to, daj mi tu vrstu moći, a to su kompleksi. Dobro, zastajemo ovde, uključujemo ponovo Roberta. Roberte, pretpostavljam da je interesantna priča koju vodimo i imali dodatka na nju. Da, ja bih se osvrnuo malo samo na ovaj deo vezan za to sticanje bogatstva. Pošto živimo u kapitalizmu, tako već neki... već nekoliko vekova ili nekoliko decenija u našoj zemlji, prosto priroda kapitala je da se uvećava i vi ne možete osuđivati ljude što žele da njihove kompanije i korporacije stalno zarađuju više i više. Međutim,
ti koji zarade mnogo, ne znam, pomenuti Bill Gates i njegova supruga su pokrenuli fondaciju Melinda i Bill Gates, naravno tu ima mnogo polemika oko toga što oni rade, ali imaju fondaciju, čak je Warren Buffett založio mislim 90% svog bogatstva u tu fondaciju. Jako je važno na koji način ti ljudi to troše. Da li troše na ovo što je Maca rekao, na jahte, na hotelske sobe od 3000 evra, ili žele da pomognu nekome. Ja sam imao pred par nedelja jednu situaciju, zamolili su me iz udruženja Krov nad glavom da pomognemo dvema ženama u Novom Sadu, majke i ćerka su izbačeni iz stana na ulicu zbog neplaćena dva računa za informatiku. I bio je, ovi su im obezbedili smeštaj, međutim bio je problem gde da im se stave stvari. Ja sam ponudio naš kompanijski magazin da se tu sklone njihove stvari, veš mašine i što su imali od nameštaja. I taj post je kod mene na Facebooku video mladi fudbaler iz Niša koji igra u Kazahstanu. I on je tražio preko mene da stupi u kontakt i platio je tim ženama 6 meseci unapred stan. Znači, iz Niša, igra u Kazahstanu, nikad nije upoznao te žene, nikad nije čuo, nije želeo da se eksponira. Zvalo me 20 novinara da traži izjavu od njega, on nije želeo da priča o tome. I on je deo tog svog novca koji je zaradio, pretpostavljam krvavo, treninzima, ranim ustajanjem i tako dalje, dao nekim ženama koje nikad u životu nije upoznao da ih zbrine 6 meseci napred. Po tome se razlikuju ljudi i neljudi. To zaista nema često veze sa tim da li imate novce ili nemate, ali ljudi koji imaju više novca i, ne znam, uspešnije firme su po prirodi stvari više u prilici da pomogu. I ovo je zaista odličan i lep primjer koji ste naveli i pohvalan u svakom slučaju. Međutim, to je toliko dijametralno različito u odnosu na ono što se čini da je deo našeg mentaliteta, a to su takozvani statusni simboli. Šta ćemo sa tim? Šta ćemo sa našom potrebom da imamo dobre telefone, da kad dođemo u neki kafić bacimo ključeve od automobila i to nekog luksuznoga koje je moguće. U stvari to je jedino i moguće. Tako da, čini mi se, možda to treba prokomentarisati. Maca je pomenuo putovanje biciklom. Ja sam, kada je bilo nemogućeno putovanje, kada je počelo vanredno stanje, pandemija, ja sam prosto, da bih malo promenio neke slike pred očima, krenuo da idem biciklom po Vojvodini. I napravio sam neki serijal biciklom kroz Vojvodinu. Jednom nedeljno odaberem neki deo Vojvodine i tu 50 km vozim kroz neki 5-6 sela toga dana. Fotkam i puno ljudi mi je pisalo oduševljeno da nisu znali da se u tom selu nalazi, ne znam, taj dvorac ili taj manastir ili takva lepa priroda na Fruškoj gori. I to je imalo veću vrednost i, da kažem, veći odjek kod velikog broja ljudi nego neke fotografije, recimo, koje sam kačio sa raznih svjetskih destinacija, a zaista zbog svog posla sam obišao veliki dobar deo sveta. Tako da ne mora biti hotel od 5 zvezdica, ne znam, u Veneciji ili u Dubaju, još gore. Sasvim je okay da vidite neke atrakcije i zanimljive stvari u Srbiji. Evo, konkretno ovde kod nas u Vojvodini je ravno, pa možete da vozite biciklu bez problema i da budete srećni i da to pokaže neki i statusni simbol i vaš stav prema životu i stav prema svojoj zemlji. Tako je, hvala Roberte, ovde ćemo da zastanemo. Jasno, čućemo se svakako nešto kasnije. Mislim da je vreme da uključimo telefonski nekoga ko se bavi teologijom, da vidimo ko je na vezi i da malo porazgovaramo. Ova tema svakako ima veze i sa teologijom i sa filozofijom uopšte. Da li se čujemo? Dobro veče. Dobro veče, Aleksa. Kako beše ime? Izvinite, ja... Aleksandar Milojković, tako je. Sad sam se setila, izvinjavam se zaista što sam zaboravila. Aleksandre, recite mi, kako vi razmišljate o ovoj temi večeras? Evo, pažljivo sam slušao vaše emisije, vaše sagovornike i čini mi se da to određenje prema novcu je definisano kontekstom vremena u kojem mi živimo, a mi živimo u vremenu gde vlada jedna potrošačka ideologija.
i ta potrošačka ideologija definiše i pojmove koje ste vi ovde pominjali, a koji se vezuju za novac, to da li sam neko i nešto, da li sam slavan, da li sam, ne znam, nešto mnogo važno. Dakle, ta ideologija, upravo ona definiše te pojmove. Moj neki lični stav, koji je rukovođen mojim hrišćanskim opredeljenjem i teologijom, jeste da se ne treba predavati tek tako lako nekoj modi trenutnoj koja vlada, pa i ovoj potrošačkoj ideologiji, nego se truditi da čovjek bude svoj uvek i da određuje smisao svog života onako kako on misli, a ne onako kako neki trenutno vladajući trend nameće. Dakle, da li sam neko i nešto, to treba da rešim sam sa sobom u svojoj glavi, a ne da mi to određuje vreme u kojem živim. Odlično. Sa druge strane, recite. Sa druge strane, to ne znači da sad neki hrišćanski stav je da je novac nebitan. Novac je bitan, ali novac pre svega služi čoveku. Znači, bitan je u onoj ravni, u onoj meri u kojem služi tim nekim našim životnim potrebama. E sad, šta su normalne životne potrebe, to je opet pitanje za sebe. I kažem, uvek smo u riziku da i te životne potrebe definišemo u skladu sa onom pomenutom ideologijom koju sam pomenuo. Trenutna ideologija je potrošačka ideologija. Aleksandre, najlepše hvala na ovom uključenju. Vraćamo se u studio. Violeta, klimala si glavom za vreme ovog razgovora, dakle slažeš se? Slažem se, ali potrošačka ideologija je neminovno se menja. To smo imali priliku da vidimo, ja nisam htjela da spominjem ovu emisiju koronu, ali nekako se prosto na nekako pitanje samo izašlo na videlo. I gospodin Čoban i gospodin Maca su to spomenuli. Naime, tokom korone, koliko god da ste imali novca, sam taj osjećaj gubitka neke slobode i razmišljanja o koliko je istina, koliko nije, to nećemo to da ulazimo. I sam trenutak razmišljanja da možete da okončate život iznenadno i da smo svi negde u tome, je počeo kod ljudi da menja taj potrošački mentalitet. Ja mislim da je nekako postoje i pozitivni uticaj i da će se to promeniti. Mi svi volimo da živimo udobno. To u ljudskoj prirodi da ide napred. Ali ja znam mnoge bogate ljude koji nisu bogati na nivou samo Srbije, nego na nekom globalnom nivou. Oni uopšte ne vole da imaju kontakt sa ljudima koji su siromašni. Da li ne vole da se suoče ako su oni bili siromašni s tim, to je već stvar psihologije i filozofije, ili prosto imaju osjećaj da je siromaštvo nije, da je prosto zarazno. I to je za mene bilo fascinantno kada sam se našla nekim situacijama. Prosto odbijaju ljude koji nemaju novaca. Inače, morate da imate verifikaciju onoga što radite. Malo pre neko rekao, evo neću dugo, je rekao pa novac dokazuje koliko smo mi vredno radili, ali vredno radi on, vredno radim ja, je li tako? Pa i mi moramo da imamo neku verifikaciju, a ne da živimo tako što će biti drugačije za pojedinu grupaciju, a za drugu grupaciju ne. Mislim, koji su kriterijumi? Da li je kriterijum kvalitet ili nešto drugo? E, to je bitno za svako društvo, naravno. Dobro, Maco, slažeš se sa ovim? Da, apsolutno. Znači, jesi li sretao te situacije koje ona pomenula? Mislim, uopšte i sklade, ne sklade, ovdje sve. Mislim, imaš mnogo trudbenika koji ne mogu sastaviti kraj sa krajem. Dobro, imaš i završila sam dva fakulteta, pere suđe na Kipru, pa i na Kipru nisi ništa završila. Mislim, trebaš se izboriti, trebaš biti ozbiljno. Mi živimo zaista na prostoru koji je, ne znam, kod nas ima, ne dao Bog gore, samo kod nas, šta ne dao Bog gore, a ti on do ovdje u kanalizaciji. Znači, nikakvi smo rebeli. Ili nemoj se smijati, oplakat ćeš. To je, znači, nije to bez veze. Znači, ozbiljan psiholog, sociolog bi morao o tome. Ali da li to nas dovodi do toga da, recimo, u današnje vreme smatramo da se neko dobro udao, oženio ili da ima dobrog partnera pod uslovom da je pronašao nekoga ko je situiran? Pa, nije loše onaj kukuzluk je prelaz na bolest. To kad za besparicom odmah pređe i na tebe nekako. Šalim se, da vam nešto kažem. Ja volim novac, da bih ga trošio. I zarađujem ga i ovo. Sad šta je? Nešto ima potreba, nešto luksus. Prvo ću sublimirati sve ovo. Lijepo je onaj, pametno imati novo auto. Jer kad zakočiš, zakočio se. Ovo od 15-20 godina, ne znam, se nikad hoći zakočiti ili nećeš.
imati jahtu, brodove i ostalo, to je već luksus. Znači, ovo imati dovoljan broj kvadrata i tako dalje, znači ja ne govorim, znači imati normalno kvadrata i ostalo, imati sve te, to je potreba. Treba napraviti distinkciju između toga. Mi jesmo u ludačkom društvu i ostalo, ono, te tjera gura. Pa je, na primjer, ova korona, kad je bila, ja sam napravio par, ono, snimanje, imao pristižu račun, prihod nula, rashod milion. Zovu te banke, možda se neki brzkeš kredit, ono, pusti me, ja ne zađa se. Mislim, to je tako, stalno te gura. Ja često odem i volim te manastire, ostale sam i na Svetoj Gori. To je raj na zemlji. Bio sam u Jerusalimu, to nema veze, to je, Bože, mi prosti, onaj, to je komercijala jedna stroga, da neću o tome, ali hoću da taj život tamo, monaški, na Svetoj Gori, i tu sam, znam biti po 4, 5, 7 dana, ugasim telefon, sve, to je drugi svijet, to su paralelni svijetovi. I onda kad se vraćam, prođem kroz Solun koji me jako podsjeća na Beograd i gotovo. Upališ telefon, trlin, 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 trubi, i ti si gotovo upust mašinu, centrifuga, 2000 obrtaja, i ti se tu moraš izboriti. Onda, Bog šapne, nekom kaže. Ali svakako, evo, ja da se uključim, s obzirom da sam bila u Jerusalimu, naravno, Sveta Gora je nemoguće Jerusalim, kao takav, mi imamo naše monahe u Jerusalimu koji koji potpuno isto žive drugačije uprkos turistima, to je grad gde idu reke ljudi. Naravno da imamo, kažem generalno, ali izuzetna ta duhovnost. Tu se vidi da smo dekadentno društvo vijekovima. I koliko može da se malo jede, a da se preživi. Ali je li ovo kad se spomenuli u Jerusalimu? Znači, mi nismo sad, mi smo od uvijek dekadentno društvo i taj sudnji dan će sigurno doći, nemoj smo stoka, strašna. Došli su templari, se porušili pa napravili, da su došli Arapi, se porušili pa napravili. I ti vidiš tu konglomerat, 107 crkava, onda vidiš hram Hristovog Vaznesenja, gdje je grob gospodnji, mjesto Golgote, ploča miropomazanja, i vidi i fratra i popa. Kako je rane? Stani, zanimaju dva groba gospodnja. Kako ste se kao ovo? Teška pitanja postavljaš svakako. I to je novac. I to je novac. Jasno. Dobro, ovdje ćemo da zastanemo. Idemo na link. Naš Aleksandar se nalazi na jednom zanimljivom mestu. Aleksandre, izvoli, slušamo te. Alisa, da bismo bili cenjeni i poštovani, moramo da radimo na sebi, moramo da ulažemo u sebe. Da li ulaganje u izgled mora skupo i mnogo da nas košta, to je prvo pitanje za Jasminu Gojaničić koja je sa nama. I došli smo na pravo mesto, čini se, u Estetik centar na Novom Beogradu da to proverimo. Hvala vam što ste izdvojili vreme za naše gledaoce. Da li ulaganje, to pravo ulaganje u izgled može i mora skupo da nas košta? Pravo ulaganje, da. To podrazumeva higijenu, lečenje kože, lečenje celulita, ono čime se mi kao centar i bavimo. Znači, ne samo estetika koja je ciljno i završena faza, nego isključivo lečenje. Da li pričamo o licu, da li pričamo o telu, da li govorimo o pregledu, sistematskom pregledu, znači o kvantnoj medicini, sve ono što naš centar podržava i ono čime se bavi. A da li je novac merilo uspeh? S moje strane gledišta, ono zašto sam kompetentna da kažem, to je vezano za salone, da danas saloni podsjećaju isključivo na muzeje savremene umetnosti. Sve se gleda da vizuelno izgleda lepo, a da li je stručan kadar, da li je osoblje koje radi zaista edukovano da pruži uslugu klijentu, to je manje bitno. Mislim da se polako budi svest kod klijenata i da klijenti polako prepoznaju zaista šta je kvalitet i u što treba da ulažu. A to je prvenstveno da prepoznaju struku i nekada, nažalost, ono što im nije prijatno da čuju za uho, ali prihvataju. To su naše kritike i zbog toga sam jako zadovoljna. Hvala mnogo na tim odgovorima i na svim informacijama. Postoje različite vrste uspeha, različita merila uspeha, a da li će vas voditi to da budete što bogatiji, što zdraviji, što srećniji, što humaniji ili pak što poznatiji, taj izbor je upravo na vama, pa dobro razmislite. Alisa. Najljepše hvala, Aleksandre. Ponovo smo u studiju, ostalo je još malo vremena do kraja. Dakle, taman toliko da svako još kaže po koju. Molim Roberta za još malo strpljenja da ostane uz nas. Violeta, kaže se kod nas snašao se.
znaš, te situacije. Da, to je, ja uopšte ne znam šta to znači. E, to ja znam, ja znam samo mogu da radim, da stvaram, da kreiram i da vidim svoje rezultate. A to snašao se to, kada kaže neko snašao se, postaje nešto u rečniku, kao otprilike neko se negde kretao između nekih regularnih tokova. Verovatno postoje ljudi koji tako mogu da funkcionišu. Ja funkcionišem na jedan drugačiji način. Ja funkcionišem uređeno, odmereno, samostalno, bez ičije podrške, bez traženja da mi muž bude bogat, o čemu se priča. To je teži put. Pa, to je jednostavno moj put. Ili da budem, ili ne znam već šta treba da budem i ko treba da, da stoji iza mene. Znači, stojim, idem sama. Pa možda zato je bilo ono tužno na početku, prijatelji su mi pomogli, ali prosto je to tako. I radim za neku normalnu platu, ne funkcioniš na drugi način. To ne znači da ja ne volim da odem na letovanje u 5 zvezdica. Jeste, jako je lepo, ali kada nešto želite i kada recimo odete u Jerusalim, onda vam negde Bog otvori put i zaista mislim da ako smo duhovni, pa zvali to univerzum, Bog ili bilo kako, da imamo unutrašnji mir. Kad to steknemo, onda nekako i do novca se dođe. Novac ima svoju energiju, ali ne treba da budemo sad da opsednuti. Verovatno oni koji imaju milijarde, oni strepe šta će ako padne berza, ako pukne posao, ako se sve rastori. E, to nas dovodi do pitanja, evo sad ona je negde započela, Maco, ti ljudi koji imaju te milijarde i koji strahuju od toga da možda postoji neko ko je bogatiji od njih i oni imaju svoje strahove i svoje neke. Pa ne, to su onaj, svi imam sve, 4 zida, ono, skriva se ono što ovamo izgleda, glamur, sjaj, tako da svi oni imaju iste probleme koji mi, na ovaj ili na onaj način. Slaže, ono pitanje malo prije, to snašao se, to se zove rektalni alpinizam i odmah se snađeš vrlo brzo. Kao ono, ima onaj vid sora, sletio na najviši nivo, vidio puža, kako ljigav sam, brate, mnogo sam ljigav. Tako da ima tih, nema veze. I ovo da kažem, samo ja govorim, isto se snalazimo, ja za svoje predstave, za svoje knjige i mnogi od naših kolega na ovaj ili onaj način koji se bavimo istim ili sličnim poslovima. To je samo problem što se moraš snalaziti, što ti oduzima vrijeme dragocjeno za stvaralaštvo. Koliko bi bili rasterećeniji, produktivniji, da se ne snalazimo, maštovitiji, da nemaš 1000 stvari koje te troše na ovaj, na onaj način, mnogo te potroše i onda ti ne budeš kreativan i tako dalje i onda odlažeš neke stvari pa te kasnije objaviš. Eto tu knjigu koju sam napisala pre, ne znam koliko izašla je tek sad. Evo, pa ja sam obećala Lisi da ću da pokažem pločnici snova. Izvini, Mato, što sam te prekinula. Pločnici snova, ja sam krenula nekim pločnici mojih snova, kakvi god da oni jesu, pa ipak sam u tome negde uspela i to želim evo da svim gledalcima ove emisije. Važno je da stvarate i da imate, ali da poštujete sebe. Odlično, da čujemo još i Roberta za kraj. Roberte, i kako posle čitave ove priče da donesemo zaključak? Kako se prilagoditi svetu u kojem živimo? Postoji li neki savjet? Danas sam na društvenim mrežama podelio jedan post, gledam na Netflixu seriju Hollywood i tu se radnja delimično vrti oko filma koji se snima o glumici koja je 1932. u Hollywoodu izvršila samoubistvo skokom sa slova H na onom Hollywood znaku, tada je bio znak Hollywood Land. Je pisalo, ona prosto je mnogo očekivala od Hollywooda, a Hollywood je to nije uzvratio, popela se na 30 metara visoko slovo H i ubila se. Svedoci smo da mnogi ljudi i u vremenima u kojima sad živimo prosto previše očekuju od života, gledaju na Instagramu nečije tuđe živote koji su tu prikazani savršeno, na neki način žele da budu isti takvi, to je često nemoguće jer to nije ni istina uglavnom i onda neki ljudi dižu ruku na sebe, neki ljudi piju antidepresive. Mislim da je poruka ljudima koji nas sada gledaju da treba svako da pronađe svoju meru sreće. Neko je srećan sa jako puno novca, neko je podjednako ili više srećan sa mnogo manje novca. Mi smo različiti, ne treba deliti univerzalne savete kako i šta, svako treba da nađe svoju sreću i svoj način i ne treba nikada osuđivati druge ljude ako oni do te svoje sreće dolaze na neki drugačiji način. A da se vratimo na tvoju temu, novac, ukoliko ga imate mnogo, zaista je najlepša moguća stvar pomoći onima koji ga imaju manje.
Najlepše hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama dvoma što ste ovde u studiju zaista lepo vodili čitavu ovu priču i bili veoma inspirativni za mene. Tek smo počeli temu. Hvala svakako. Vidimo se u sledećoj emisiji. Hvala još jednom. Hvala i vama, poštovani gledalci. Vidimo se sledećeg četvrtka. Do gledanja.